Budžetom za kapitalne investicije predviđen je završetak radova u ulici 10, i to od Stare Mlekare do Proletera, kako bi se rasteretio saobraćaj u najužem gradskom jezgru. Todorović kaže da je u planu izgradnja dela Sinđelićeve ulice kao i drugih na području grada, dodajući da bi narednih nedelja trebalo da budu usvojena saobraćajna studija. Očekujemo da i na seoskom području radimo takođe i u budućnosti na infrastrukturi i putnoj infrastrukturi, pre svega asfaltiranju saobraćajnica, ali i na kanalizacionoj mreži koja veoma nedostaje, vodovodnoj mreži koja je ipak najvažnija od svih sistema. Što se kapitalnih projekata tiče, za narednu godinu planirali smo i završetak projekta opšte bolnice u Čačku, završetak projekta ambulante, odnosno zdravstvene stanice u Ljubiću i početak izgradnje zdravstvene stanice u Ljubiću preko puta pošte u Ljubiću. Prema njegovim rečima, planiran je završetak i fiskulturne sale u Donjoj Trepči kao i Bresnici. Projekat i verovatno i početak izgradnje fiskulturne sale u Trnavi, dakle to će biti poslednja matična škola koja će takođe imati fiskulturnu salu za naše najmlađe sugrađane. Naravno, rekonstrukcija, dogradnja i nova izgradnja vrtića, veće subvencije za poljoprivredu, veće subvencije i za privatne predškolske ustanove, projekat zatvorenog bazena, idejno rešenje i sam projekat, završetak atletskog stadiona u punom formatu, dakle sa svim sadržajima, mnogo planova je pred nama i ubeđen sam da ćemo uspjeti u tim planovima. On je izjavio da će se raditi na uređenju samogradskog jezgra, a da će, pored crkve Svete Marine u Atenici, biti izgrađen veliki park. Fiskulturna sala za ekonomsku školu, pored Sokolane, u sklopu te sale biće i sala za borilačke sportove, takođe i projekat i nadam se konačno i Čačanska gimnazija da dobije fiskulturnu salu u dvorištu škole. Završeni su svi radovi i arheološki, naravno, projekat u samom kraju i da obezbedimo sredstva za tu izgradnju. Podseća da je u planu pribavljanje u vlasništvo gradu zgrade Halk banke za potrebe Centra za socijalni rad, kao i za ostale gradske uprave. U Preljini je plan da se u javnu svojinu grada pribavi oko 20 hektara zemljišta kako bi se izgradio hipodrom. Todorović poručuje da je mnogo planova za narednu godinu, ali je ubeđen da će svi biti ostvareni.